priznanju. Hvala. Pa ja sam danas prvi na ovom priznanju. S Božijom pomoći, pa prema tome. Delovali ste prilično uzbuđeno, moram da kažem. Pa dobro, jesam. Jesam, pazite. Ja to malo i rekao da je Vuk smatrao to u Vijeni kad je primio, da mu je to glavni čas njegovog života do jakošnjeg. Ja inače imao sam različite časove života, ali svog književnog života i ovoga, ovo je ipak jedan od najsvečanijih časova mog života. Mislim da nije bilo lepšeg mesta da počnemo i prigode, jel? Da počnemo ovaj naš razgovor, ali ono o čemu ćemo pričati kad sednemo da pričamo ozbiljno i na miru je o tome u stvari kako je sve počelo i kako čovek otkrije dar u sebi. To nam je zadata tema za sledeće mesto. Ja sam ne otkrio. To što kazao Gustav Krhlec, bio sam ja sa njim prijatelj, imaju i neke druge veze. Tu, on kaže, stao je pred Maruševcu, pred školu i čita ploču koja je stavljena, kaže, u ovoj školi je naučio da piše Gustav, da čita i piše. On kaže, slažem se za ono čita, ovo piše, je diskutabilno, a kod Krhleca to nije diskutabilno, kod mene može bude to. Ja pričam sam sa sebe. Običaj da vašim studentima citirate Hičkoka i kažete film je život iz koga su izostavljeni dosadni delovi. Kad neko ko je rođen u Vitezovićima prohodava tako što mu pomažu engleski piloti koji su sklonjeni u njegovu kuću, to je već dobar predložak za početak jednog biografskog filma. Pa ono, ja sam propuzao imitirajući njih kako rade jutarnju gimnastiku. Su radili gimnastiku engleski piloti? Da, svako jutro. Operu se na česmi, napolju i rade gimnastiku. Iz tog najranijeg detinjstva se sećate verovatno tih nekih, da kažem, prvih krpenjača, ali pre krpenjače bile su neke potpuno specijalne lopte koje ste šutirali. Ne, pa mi smo pravili lopte od ono kad se timare se i onda na Češagiji ostanu one dlake koje smo mi uvijali, kvasili i to se tako lepo slepi da je bilo, da su bilo čak odlične lopte. Prve krpenjače su stizale još nešto kasnije. Iz Užica? Stizale su iz Užica, iz Beograda, odakle bi drugačije stigle. Kažu da vam je od tog sportskog duha, što bi rekli, ostalo da ne budete strastan navijač, ali da ste odlazili na Kališ kad su igrale devojke, ne zbog devojaka, nego zbog Ive Andrića. Zbog Ive Andrića. Ima ta, napravljena je čak i pesma. Ja mislim da neko da peva... Da li peva Goran Sultanović kad igraju Zvezdine devojke? Među nama sedi Nobelovac i tako dalje. Ima ta pesma koja je napravljena. Pa odlazio sam za svim, za čim se moglo ići u ovom, a našto za nekima kojima je bilo čast da mi je i videti ih. A Ivo Andrić je bio taj koji je u tom periodu, kad sam ja dolazio, on je bio šetač ozbiljan, stanovao je još uvijek na ovom dole, preko puta pijace u Prizrenskoj, na onom ćošku. I onda je on, nije se vraćao u kafane, jedan jedini put ili dva puta sam ga u životu video u kafani, ali to je bio klub književnika gdje je sedeo sa Milanom Đokovićem. I to po pravilu u ćošku.
I mi svi gledamo kroz onaj šuber iz one druge sobe kako Nobelovac ljušti jabuku, a ubode jabuku i sa nožem samo vrti je na tanjiru i oljušti je celu. Kažu da nikad niste bili strastveni navijač. Kad je prestao Andrić da dolazi, prestali ste da idete na Kališ na te terene, ali da ste imali jedno divno prijateljstvo sa Miljanom Miljanićem. Sa Miljanom sam ja imao čudno prijateljstvo. Ja sam njega ovako sretao i to je išlo. On je volao sa pisima bude. I ja se sećam, ja nisam znao da tačno on stanuje ovdje kod Kolarca, u zgradi do Kolarca. Do Kolarca sretnem ja njega, kaže kućeš, ja kažem pa imam književno veče, profesor Račko Dimitrijević govori o meni. I dođe Miljan i sedne u prvi red. I ostao na književnoj večeri. Posle je Raško pratio kako Zvezda igra i kad izgubi, on kaže kako li je Miljanić. Da kažem, evo sad smo počeli da nabrajamo neke ljude koji su prolazili kroz vaš život, ali jedan koji je imao posebnu ulogu u stvari bio vaš deda. Divno je ići u školu koju je podigao deda. Pa evo šta je, dakle, ja sam, znači, rođen sam u tom selu, malo selo pored, koje u nekom teritorijalnom pripada Tubićima, ali je zasebno jer ima svoje groblje. To je neka priča za nas. I u Subjelu je bila škola, to je ipak bilo jedno 4 kilometra otprilike, gdje je bila ta niža osnovna škola. I onda kad sam se ja rodio, možda negdje tu, odjednom krenuli su da raspravljaju da se podigne škola. Ja sam to sve vreme mislio da se podiže za mene, a ded je to podvrjavao. On je volio da zida i znao je da zida i o zidove školu i o zidove na Vitezovića imanju. I dan danas, pošto je škola sad premeštena dole, ali je premešta ploča, spomen ploča Filipu Vitezoviću i njegovim, ja sam nijak, koji dadoše plac i podigoše školu. Tako da je prenata ploča i tu sam ja pošao u školu. Lepo ste se odužili, dedi, jednom pesmom koju je posle komponovao i Arsen Dedić i pevala ste kao jedan od omiljenih Arsenovih hitova. Pa ima, ja sam juče ili sam ja možda znao pa zaboravio. Juče mi je neko rekao da ima, ja sam se dedi odužio i po onoj drugoj varijanti, ona 68. Otac moga oca, tačnije moj deda bio Solunec i tako dalje. Kako je on bio oca, kako otac bio mene i tako dalje. I neko mi kaže, pa kaže ono, kaže, peva Johnny Štulić Azra. I postavi se da ima stvarno na YouTube. Ima pesma gdje otac moga oca on peva, a kod njega je naslov, kod mene je sa kolena na koleno, a kod Štulića je otac moga oca, taj prvi stih. Pa lepo je kad vašu poeziju pevaju od Arsena Dedića do Džonija Štulića. Pa lepo je, dobro. Pevali su me i ovi drugi, pevali su me i operski pevači. A komponovali su Kornelije, ja inače volim onu Zbogom ostaje od detinjstva, više nećeš biti isto, jer u ratu ja ću rasti, jer u ratu mogu pasti. Zbogom ostaje od detinjstva, koju peva Korni grupa, valjda na špici, ako se ne varam, Filipa na konju. Onda, za Stoleta Jankovića sam ja radio isto jedno tu, to je period, mi smo bili ta generacija koja se bunila protiv rata u Vijetnamu i protiv svakog rata, otprilike to je negdje bilo. I za Stoleta sam radio, napisao jednu pesmu koja ima refren onaj Mladići moji mladići, uvijek će postojati neki rat u koji ćete morati otići. Koji je to Rakić komponovao. Tako da i do njega je stiglo, dakle Kornelije, naravno Vojhan Borisavljević. Ima sijaset pesama, sad je i Željko. I on, Rade Radivojević, je radio čak i ozbiljne i za hor i ove. Sve je moglo kad sam bio mlad, što peva Goran Sultanović. Tako da, kažem, to je negdje tu. A otprilike, ja negdje u tom nekom spisku gdje sam pravio,
Ja sam objavio nekih 50-ak zbirki, što pesama, što aforizama, što pesama za decu. Prvo slavo ste počeli da stičete u gimnaziji, da objavljujete radove, ali ono što je posebno vaš maturski rad je u Beogradu doneo profesor Raško Dimitrijević Slavini. Mora da je to bila velika čast za jednog momka iz Lajanjena zvezda, te generacije. Pa jeste, otprilike šta je, ajte, priznao sam u ovom poslednjem zabavniku da sam ja filozof toga razreda bio. Dobro. Nadimak. Jeste bili zadovoljni kako vas je odigrao Mićanović? On me idealno odigrao, nisam ja bio takav ni u izgledu, ni u ostalome, ali dobro. Tako, dakle, slavu sam ja sticao. Ja se sjećam kad mi je Nin doneo pesme da sam kupio 3 primjerka na 3 kioska da proverim da li u svakom ima. Posle toga odem u biblioteku koja je... već je bila na trgu, gore napravljen trg i bila je biblioteka u onom domu kulture. Ja uđem u biblioteku i pravim se naivan, a bibliotekar Stojadin kaže, imaš pesme u Ninu. Ja kažem, nemoguće. On kaže, da, onda ja listam pa se iznenadim. Pa tako, eto, to je otprilike neka ta priča o prvome. Publikovanju u prvom. Tu su i prvi honorari, da bude ono... sad više i ne daju honorare, ni za pesme, ni za ostalo. To je bio pristojan honorar. Ja kad sam kao maturant došao i podigao to, ja sam mogao živim na 3 meseca od objavljenih pesama. A kako vam je bilo to odeljenje? Ima mnogo autobiografskog u Lajanju na zvezde. Pa ima uglavnom. Uglavnom je to negde, to naša priča, taj. Naravno, izmešao sam profesorima imena, jer to sam ja pisao 1974. Sam ja pisao i to pisao, desilo se da je Milo Gligorijević postao glavni urednik Mladosti. I kako sam ja prepričavao te dogodovštine, tad je još uvek radio Korzo. Tad smo se sretali tu, sretnemo Mišu Đurića, sretnemo ove. Onda Steva pred ponoć ide da šeta sa svojim ovim. Idemo iza njega i pravimo se ovako naivni pa recitujemo njegove pesme. A on cveta. On cveta, otprilike to je. Dakle, i tu na Korzovu je pala ta ideja da ja pišem, kao nekad se pisalo, čak i Dostojevski je za novine u nastavcima pisao romane, da ja počnem u nastavcima pišem. I tako sam ja ispisao, valjda negde 35-6 nastavaka. Posle se to samo malo uobličilo u knjigu. Da su ovi prijatelji iz Lajanjene zvezde sebe prepoznavali posle u knjizi, u tim tekstovima koji su izlazili, a kasnije u filmu Zdravka Šotre? Prepoznavali su se, ali kad je bila premijera Lajanja, okupili su se svi u Užincu kad je bila i onda su mi poklonili jednu sliku. Oni, ne, nije naša fotografija, nego jednog užičkog slikara, ali su doveli starog profesora Milana Popovića, to je ovaj koji je stalno vodio ekskurzije, on je tada ulazio u 90. godinu da mi on uruči to i on je se popeo čilo, a ja sa štapom, pošto sam bio već povređen i još nisam dokle rehabilitovan. Popeo se čilo i onda je čak ono što je najčudnije kazao tačno gde sam i sedeo i da sam gledao kroz prozor uglavnom i tako dalje. Pa filozof. Koliko je znanja doživjelo Lajanjene zvezde? Lajanjene zvezde je... u raznim izdanjima doživjelo je do sad
Valjda 32-3 izdanja. A Šešir? A Šešir je tu, stiže ga. A kako pišete? Ovo pišem... Da pisaće mašine? Ne, pišem rukom pa mi prekucavaju. Ja sve pišem u 3-4 verzije, sve rukom. Je li ima neki ritual da mora da bude neka posebna olovka? Ne, pišem na liferima kad pišem zadnju verziju, to je na lifero. A dotle pišem ovako i na papirićima i na ovome i na onome, pa to preslažem, pa pocepam, pa onda tako dalje. Nema tu nekog posebnog rituala, nema posebnog vremena. Ja kad osvojim vreme, ja sam za stolom. Kad osvojim vreme, čak i kad, pošto sam imao i probleme sa povredama i ostalo, čak i u takvim situacijama ja pišem. Ja pišem, osvajam, zapamtim, zaboravim, posle se nerviram što sam zaboravio i tako dalje, ali svaki dan provedem, stižem ja sve ostalo, stižem i ovamo, stižem i da budem i u druženjima i u ostalome, ali najmanje 5 sati ja provedem za stolom. Ovo hoću kažem. Ja sam toliko u pisanju, inače sam pismeniji i bolji kad pišem nego kad govorim. I otuda moj strah i prema intervjuima. I prema intervjuima i potom ponekad se pojedem kad nešto izađe, a nisam hteo tako da kažem i tako dalje. Od aforizama, koji je najčešće korišćen? Pa različito su korišćeni, čak ponekad i zloupotrebljavani. Ja sad se ne bi ponosio toliko, lako je održati govor, a teško je održati reč, jer navraga to je citirano, to je Genscher citirao čak i u Ujedinjenim nacijama. Sad ja više ne mogu, kad mi tako neki citira pa mi propasti aforizam, onda je ta nevolja. Otprilike, to je jedan od citiranijih. Možda je najcitiraniji, ona imamo idiote, nedostaje nam Dostojevski. Ali to ne znači, nije samo za našu priču. Jer vi sad, ako ukucate negde u tim Google-ovima i krenete, a preturate, vi ćete naići na nekih, šta ja znam, 100.000 citata. Te stvari mora da prijeju s jedne strane. A s druge strane, bilo je i mnogo onih koji su, da kažem, bili oponenti. Ja se sećam da kad se pojavio mnogo citirani aforizam, čini mi se, istorija nam se stalno ponavlja, to je zato što nismo dobro naučili lekciju. Bilo je onih koji su odgovarali, pa da, to je zato što nam se dogodio narod. Je li bilo velikih rečenica koje ste izgovarali, a kojih ste se, da kažem, uplašili kad su iz vas izlazile? Pa nisam se ja plašio, ja iza svojih rečenica stojim. A ovo da je istorija, to je malo drastičnije. Istorija, imam ja neko desetak na tu varijantu okretanih. Ovo ko što rekao malo pre, da jednu repliku mogu na 10 načina. A najubojitija je ta da nam je istorija bila učiteljica života. A onda su došli neki manijaci i silovali našu učiteljicu. Predlažem da spakujemo sve knjige, kojih je puno i prilično su teške, ali bi bilo šteta jedan od prvih sunčanih dana posle ove grozne zime da iskoristimo, da prođemo onim što je nekad bila štrafta, a sad pomalo liči na to vreme, i da pričamo priču o tome kako vas je Beograd dočekao. Hvala. Doviđenja, prijatno, hvala vam. E sad imamo jednu divnu priču za ulicu u kojoj se nalazimo, Kralja Petra. Pa... Ja ovoj ulici, ajde, da njoj posvetim svoj roman Čarape kralja Petra, koji je takođe visoko tiražan. Ona je imala do sad i francusko-englesko. Na engleskom je imala čak 4-5 izdanja. Grčko, italijansko, rusko, rumunsko. Sad se prevodi na švedski, znači ukupno negde 6 jezika je prevedena, i da bude nešto što je najčudnije, javi mi se čovjek i kaže, znate, red je da i mi to prevedemo. Naime, šta je predsjednik esperantista
predsjednik esperantista, ja ga pitam, kažem, koliko vi imate članova, pa kaže, imamo mi prilično članova. Dakle, jedan tiraž ćemo da izdržimo. A naslov je baš zanimljiv. A naslov je sljedeći. Kralj Petar se povlači. Znači, to je period Albanije u pitanju. Znači, odlazi u emigraciju. Teško se kreće, star je, bolestan je. A u isto vreme, dok je vojska još tu po Srbiji, majka Makrena, inače udovica, koja ima sina Marinka, je krenula, čula je Marinko tu negde u susedstvu, Slovac, Valjevo i ostalo, i krene da mu odnese preobuke, čarape, košulje i ovo. Ona stigne dotle, dok gde je Marinko, Marinka nema, otišao dalje. Ona za Marinkom i u tom neprekidnom traganju za Marinkom, ona stigne do Vezirovog mosta. Tamo Albanija, o njoj se ne ide dalje. Ona stane pored mosta i čeka da ne iđe Marinko, ako nije prešao. I u jednom momentu ne učinio se od jednog vojnika da je njen Marinko, koga nose, vidi da nije, ali vidi da nesređenih nema košulje. I ona pokloni Marinkove košulje i ostanu joj čarape u rukama. I ona te čarape gleda, sad joj je sramota, začeka Marinka samo sa čarapama. Nailazi kralj Petar. Kralj Petar i traže nešto da mu uviju noge, jer je zaleđen potpuno most, koji ove zime što je bilo, zaleđen most Vezirov, da bi on prešao. I ona priđe i pruži čarape i kaže, gospodar, obuj ti ove čarape preko čizama. I ako ti nađeš mog Marinka, reci da ga čekam i vrati mu tamo čarape. Njemu neće smetati što su one prljave i tako dalje. I naravno ona ode, kralj krene dalje, je tragao za Marinkom, ne nalazi ga, Marinko je postradao u Albaniji. Kralj se bolestan vraća gore na Dedinje, odnosno pošto je dvor urušen, on odlazi u Pavlovića vilu, ova sada što je sačuvana da bude muzej kralja Petra. Dobro. I tu leži poslednje dane leži na vojničkom krevetu i kad je predosetio da će da bude, da je kraj, on izvadi prljave čarape i moli bolničara da mu ih obuče. I politika je tada pisala da kralj Petar je bio toliko skroman da je umro na vojničkom krevetu i sa seljačkim čarapama na nogama. A on je ponao čarape da se razduši na onom svetu. Dakle, to je otprilike priča. A kako je nastala priča, recimo, o Mileni iz Knez Mihajlove? Pa Milena iz Knez Mihajlove, to je neka moja potreba da ispišem te godine 68. 68. I da budem pošten, hteo sam da napravim jedan lepi lik za srpsku književnost i da je situiram u to vreme. I otprilike to sam tako i radio, gde sam unutra uveo i deo ljudi, prvo Stevan Rajišković je unutra. Ima, valjda negde na uvodu, ima kad tu Milenu prvi put primećujemo, ja sedim s Bulatovićem ovde kod sadašnje grčke kraljice, onda Plavog Jadrana, i ide taj razgovor i Pera i Stevan Rajičković neđe i kaže, kad je prošao je povetarac, otresla mi je pepeo sa cigarete. Dakle, ta jedna priča, da napravim jedan, ajmo uslovno, jedan, neću reći omaž, gubim se, jednu pohvalu tom vremenu. I to vreme i ono vreme o kome smo pričali stalno izgleda kao jedno vreme puno ideala, a neki kažu to su bila neka drugačija, čednija vremena. Koliko su čedna, koliko nisu čedna, to ne bih
mogao do kraja reći, ali... Ali su bila vremena moje mladosti, verovatno sadašnja mladost mora da ima svoje. Pa evo, gledate sadašnju mladost kroz vašu decu. Pa imaju oni svoja zadovoljstva, svoje neke sreće. Svoje sreće. Šta znam. Jedino veliko zlo koje je najveće jeste koliko je droga ušlo. Dakle, tu je problem kako decu sačuvati, bar sačuvati ih dok ne postanu potpuno svesni da to nosi neki veliko zlo. Da se razumemo, moja generacija je tu malo kriva. Od nas je prvi put ušao hašiš. U tu generaciju, stvarno? Pa nije baš bukvalno pa moju, dobro, ali to vreme. U ovu 3-4 godine mlađu od nas. Aha. To je taj neki period. To je taj neki period koji je. I tu ima neke krivice. Do duše. Mi smo dakle, bili generacija koja se bunila. Koja se bunila 68. A jeste imali nekad razmišljenje o tome? Mnogo je klinaca školovano i otišlo u inostranstvo. Da li je ovo prava sredina da rastu vaše deca ovde? Ja drugu sredinu nemam. A voleo bih da ni oni nemaju drugu sredinu. Da treba da idu. Oni obožavaju da idu, da putuju, da gledaju, da ovo, da šta ja znam. Po prirodi stvari je. Jelena je išla na sve sajmove knjiga jedno 5 godina. Selena kopa po celoj Evropi, pa gde god ima praistorije, ona pravi to. Amelija opet na svoj način i kao prevodilac, ona je konačno frankofon, pa je to. Dakle, smatram da moraju ići u svet, ali ne ostajati. Da se vraćaju. Ne ostajati čak... Ne mislim čak da ja treba tamo tražiti. Dobro, neke sreće da se zaposle ovde. Mislim na generacije, ne mislim direktno na moju decu. Je, nažalost, malo, ali prilike treba stvarati. Po meni bi bilo logično čovek koji je školovao, a da je odavde da dođe ovde. Pa bez obzira kad Milanković, evo, o njemu svi trubimo, dolazi u Beograd na preporuke i ovo i dolazi ovde na fakultet. I traži profesora Petrovića i ovi kažu takav ne postoji. Onaj dole portir kaže takav ovde ne postoji. Pa kaže kako ne postoji profesor? Pa ovo, pa objašnjava, pola sata mu objašnjava i kaže a Miku tražite, Miku Alas. Da. A Miku tražite, sad bar više znamo. Sad bar više znamo i to je to. Kolarac, tu smo, znači, gore je bio fakultet. Polovina, ovaj deo Kolarca, je bila neka prodavnica. Samo onaj deo je bila kafana. I ja sam tu upoznao celu jednu generaciju, jedno 4 generacije glumaca. S kim ste drugovali od glumaca? Od glumaca, najviše sam drugovao možda, ajte, uslovno, sa Perom Kraljem. Sa Perom Kraljem je najviše posle toga tu je Danilo Lazović, tu je Berček, ajte, dakle, kroz generacije gledamo, ne okreće. Družio sam se ja lepo i sa Ljubom Tadić. I čak, ajte, i to da možda ispričam. Možda sam tada napravio jedno dobročinstvo. Napravio je Boža Zečević dramu Engleski gambit. Duo drama gde su jedan Radulf Šečila, drugi Mike Leeds. I dešava se u nekom pubu.
I naravno, to odmah uzeli smo, snimamo da uradimo u periodu. Ja kažem, Vladi Momčiloviću ovdje treba budu prva dva glumca. Koja dva glumca? Kažem, Ljuba Tadić i Stevo Žigo. Kažem to Galoviću, Galović kaže, pa oni ne govore. Ja kažem, u redu ponudi veći honorar. I reci da ne moraju govore između sebe. Da ne moraju da govore između sebe, nek govore samo ono što je nekako su uspeli, ugovore. Počinjemo gore snimanje, ja još uvedio Vladu, sad treba ga ubediti, da promenim uloge. Steva je sklon partizanima, da on igra ovoga četnika. Majka Liza, engleskog četnika uslovno, a da Ljuba Tadić koji je sklon četnicima, da igra, da igra Radno Fračečilo. I sve to ide i ja došao na tu prvu klapu i onda podelili piće. Ja pričam čas sa jednim, čas sa drugim. Ljuba sedi pošto ima probleme s nogom, a Steva ovo. I ja pričam sa Stevom i krenem da se izmičem. Steva ide za mnom, a ja idem k Ljubi. I izmičem. I dođem do njih i odjednom pružim Stevi ruku, jednu, pa ovako drugu Ljubi. I privlačim ruke i kažem, ajde dve mature budale da se izmirite. Oni se malo bune, na kraju izmiriše se, rukovaše se. Rukovaše se, kad su počeli da dele jedan drugom komplimente. Ljudi moji. Kaže, a kako si ti ono odigrao? Kaže, nije to ništa, kako si ti ono odigrao? A 20 godina nisu govorili. I kažem, ako sam negde iskupio dušu, tu sam iskupio, između ostalog. Evo, stigao smo do ulice Vuka Karadžića. Nismo još, imamo. Pa hoću da kažem, dopratili smo vas do kuće. Kakva koincidencija da stanujete u Vuka Karadžića? Pa evo, mene je stigao Vuk, ono, da u šali kažem, stigao me Vuk i u temi, i u adresi, pa i u levoj nozi. Ovde sam ja, ovde sam od 89. Vremenom kod mene su stalno rasle knjige. Dok sam pisao seriju Vuk Karadžić, verovatno da je biblioteka porasla za jedno 10.000 knjiga, ili tako dalje. I onda mi je falilo da dođem do stana koji ima zidove. I nekako sam uspio da stignem tu, ali kad sam ja ušao, onda se ispostavilo da vibrira pod i da je strašno, treba uneti silne knjige. Treba uneti silne knjige i onda smo lili ploču. Moram da vam kažem da je ceo Beograd pričao pre nekoliko godina. Strašno je opasno stanovati ispod Milovana Vitezovića, mogu da te ubiju njegove knjige. Pa, verovatno, jeste, više nije toliko opasno. Izlivena ploča. Može bude opasno, ali to se desilo jednom piscu. Desilo se piscu koji je slučajno me i nagradio u Italiji, to je Umberto Eco. Umberto Eco, dakle, on je taj koji je krivac što je serija Vuk Karadžić dobila evropsku nagradu. Evo, dopreti smo vas, znači, nastavak druženja zakazujete da vidimo na delu kako zvuči profesor Milovan Vitezović. Vidimo se. Ajte, prijatno. Uzdravlju. Lepi su vam ovi podaci iz upitnika. Lična karta, ime i prezime Milovan Vitezović, zanimanje nosilac dedinog sata s lancem, spoljašnjost svetačka, duševnost đavolja, a ponašanje detinjasto. Pa valjda sam se tako danas u znaku pitanja predstavio. A to da, da. A toga svega ima u svim tim knjigama? Pa, otprilike. Dakle, ovo je za sada od nekih
pola od izabranih dela, jer svake godine izlaze po 4. Ovo sam u rukama, držim evo, ove dve knjige, sa njima sam počeo. Ova knjiga, Srce me otkucalo, ona ima prvi deo ovde, koji je otprilike ovako je izgledalo to izdanje koje je spaljeno 1969. Spaljeno, celo. Spaljeno je zbog valjda aforizma, narod se zabavlja vešanjem vođenih slika. Ili možda zbog aforizma, stara Jugoslavija je bila trula, nova je zrela. Znači, to je ta neka priča. Posle toga je to izlazilo i bilo tiražno. Čak bilo citirano i u onom čuvenom kvizu. Oliver Mlakar je citirao, pa su dopunjavali da pogode misao koju sam imao. U kviskoteci su, znači, u staroj Jugoslaviji znali vaše aforizme. A znali kako nisu znali. Tada su knjige izlazile u nekih 20.000 primeraka i čitalo se. Kako vam izgleda sad? Jel imate nostalgičan pogled na to vreme Velike Jugoslavije? Ja sam u ovih dana neki intervju sam negde dao da sam čak nostalgičan i prema Zabrani. Jer me je Zabrana na neki način proslavila. Zamislite kako bi bila sirota moja biografija da mi knjiga nije smanjena. Dopala mi se rečenica u kojoj rekoše anegdote o običnim ljudima ostaju samo anegdote. Anegdote o velikim ljudima prerastaju u neko svedočanstvo o tome kako su veliki ljudi odrastali. To može da se primeni na priču o scenariju za Šešir profesora Koste Vujića, ali imate i dve dobre anegdote o Desanki Maksimović, ako se ne varam. Jedna je bila kako su se sreli Desanka i Krleža. Desanka i Krleža. Naime, šta je, Krleža kad dođe u Beograd, on onda drži svima lekcije i tako dalje i u Savezu pisaca. Svi dolaze mu se poklone i on dolazi sad, on, Krleža koji je voleo malo da drži lekcije i nacionalne i ove i kaže kako je naša Srpkinjica. A na to Desanka kaže, ja dobro, hvala, a kako je vaša Srpkinjica? Misleći na Belu Krležu. Na Belu Krležu, Leposavu Kangrgu, koja je Krležina. Druga, recimo, anegdota, Desanka je često lomila ruke, noge. Sve se dešavalo, ono, kako su odmicale godine, ali on nije usporilo. Ona preleži i eto nje. I posle tog jednog, ona potrčkava ni stepenice. U Savezu pisaca pored Andrića, Andrić joj kaže, Desanka, pazite, niste stonoga. Lepo. A beše, kako ste Branka Ćopića oslovili jednom vi? A to, Branka, ja im rekao Čika Branko. Baš lepo. Rekao mu Čika Branko i on mene gleda i kaže, slušaj ti, aj ti reci Desanki, taka Desanka ako smeš. Tako, dakle, to je sa njom. Ona je inače, znam ja o njoj niz tih nekih dragosti koje su tu. Idem ja negdje sa Crvenog krsta, sa decom sam sad je tu i Peter Bogdanović, sa decom sam u troli gužva neka subota pred Srpskom književnom zadrugom gdje je ona stanovala, ona ulazi na srednja vrata. Ono, gužva, ona uporna da uđe, ja se oduprem, nekako joj pomognem da uđe. I kažem, ko ste vi pošli u ovu gužvu? A ona kaže, daje se u kulturnom centru što te tata pušta samu, pa da ne propustim. Divna je reč koju ste upotrebili malo čas, dragosti. Ima li dragosti o vama? Ja se sećam nekih svedočanstava da ste i vi živeli nekim burnim životom, da su mogli da vas vide kako uspešno ubacujete šibicu u čašu. Šibice, dobro, to smo pred Šumatovcem se gubilo silno vreme, ali verovatno to nekad treba čovjek da upotrebi. Ali sticala inspiracija, jel? Pomenuo sam tamo moga prijatelja slikara Milivoja Unkovića. Ovo je deo prepiske, on je bio u Nemačkoj. Tada bio je na specijalki kod Oskara Kokoške i on je mene crtao na razglednicama. Ovo je ta,
ta famozna, to je to ubacivanje šibice u čašu, pa sam ubacio i sebe. Jeste bili uspešni u tom malom sportu? Pa jesam, valjda. Ova emisija se obično završava kao ceo dan u životu jednog autora koji je gost nekom premijerom u pozorištu ili premijerom u bioskopu. Pa evo, da ne završimo ovde u knjižari dan, podsjetit ćemo se kako je izgledala premijera na kojoj ste dobili gromoglasan aplauz, ali morate da mi kažete, jel tu bar malo klecaju kolena? Pa ja klecam ovako ceo. Ja klecam ceo, pa prema tome klecala su i kolena do duše, pošto su nas dizeli od ozdo. Odjednom su krenuli, ja sam se pridržao za šotru. Neki bi rekli takav dvojac i dalje treba da se pridržava i podržava lepo. A Zdravko mi je uvek lepo prema tome. Imam ja sa njim i nekih raznih vrsta i zapisa. On mi je i junak u Milani Sklezi Hajlove. Evo da ovako završimo ovaj razgovor u veselom tonu. Hvala vam puno na tome što ste podelili sa nama ono što pišete i ono što mislite i ono što će tek doći. Hvala vama prema tome i hvala čitaocima.